A šta se u selu venčavalo, to je potpuno znalo dužnosti i zadatke bračnog života i krajnji mu cilj. I malo koji dan da ne dođe gospodin pop jednom ili drugom, Arkadije Crkvenjak, pa ne počne otprilike ovako. Gospodine, molim vas... Gospodine, molim vas, zdravo vas molim, ovako vas molim da dođete. Čekaju vas pred portom, to jest u crkvi, da krstite novorođenog mladenca mužeskog je pola, jel istom, Vuj Irošu. Kako reče? Kako Vuja Iroš, dobio sinčića, Bože mili pa ko jabuka, ovako, tako, to kuće i tapovi. Kaže isto frau Cvektenmajerka, jel babica, da ona svoga života tako dete još nije vidla. Ni da je zdravo, pa grlatno, moja Ilinka. Kaže, Daresko mali bik, čuje se još od vencilirao čaška. Da. Kad udari udreku, ta čudo jedno čudastvo. Da, pa vidim ja da je čudo, vidim. Pa kad brže. A ima već nekoliko dana. To znam, to znam, nego čekaj, kaj je to bilo? To beš u januaru, jes. A koji smo mi sad? Juli. Babi. Baš je on Iroš, jer se Iroški vladao. A dobro, šta je tu? Moglo je biti gore. Šta je ti sad strašnjiva? Deca, kod deca, to ti je. Ko da čuva žar buva, da. Kad se popa tako sa krštenja vrati kući, donese svačega. A gospođa Popadija, radosna Bože, pa vole popu ko da su se tek juče uzeli. Ne bi se menjala ni sa Vice Španovicom. Sad samo da dobiješ još crven pojas, daće Bog valjda i to, ako je pravde na ovome svetu. Ako je verovati pop Čirinici, taj je pojas malo čudnovato dobio. Samo zato što je jedan put u jednom užem društvu pevao pred njegovim preosveštenstvom, gospodinom Vladikom, neke mirjanske pesme. Da znate, one na froncli to u stambur. Pa se to, boga mi, dopalo gospodinu Vladiki, pa kad je očao u njegovu rezidenciju, on mu posla crven pojas. Ta što gođi od Vladike? Ta gospodin Spira ima više sreće nego pameti. Uvek se izvuče iz malera, pa makar kakav da je. Taj crveni pojas bio je formalna jabuka razdora između popova, a još više između Popadija, jer pop Spira imao crveni pojas, a pop Čira samo plavi, običan. Pa kad ga ko pita, a zašto vam, gospodine Popo, ne stoji taj crveni pojas na mestu? Kako zašto? Pa di da stoji? Pa nije moj trbuh nagrađen i odlikovan pa da njemu stoji. Već je to moje čisto srce nagrađeno.